Dobar dan i dobrodošli u drugi dio Take It hrvatskog Let's Playa. Igramo na serveru. Jučerašnja epizoda je bila sa Masterom 1.1.1 valjda. Tako, danas ga nema, pa malo mi društvo pravi moj brat. On me posudio account, zahvalite mu se. Jako se ljuti. Ne ljutim se baš prejako. Ne, aj čuti. Da vidimo šta ima. Ima štekanja, eto čega ima. Lijepi tekst efekt. Aha. Ovo je Sfax Texture Pack, ali čini mi se da ću ga morat ugasit, šta vi mislite? Yes. Malo previše šteka. Dajte pričekajte da ga ugasim. Evo ga, prebacio sam na normalni Texture Pack. Kak je sad? A valjda bolje. Je. Puno bolje. Znači šta smo imali, čem smo stali, da. I onda imamo u često ovdje stvari. Ne znam šta imamo. Na tom. Jesi provjerio ovaj tu, Šta? tamo gdje se kola, znači oni imaju kolačnicu. Nemaju ovdje. Šta je? Nisam pogledao. Kako mi započinjemo svaki Minecraft Let's Play, kak bilo ko započinje? Wooden pickaxe, kopaj stone, stone pickaxe. Kopaj još stone. I tako dođe diamonda. I napravi diamond drill. To ćete vidjeti, ako prije nikad niste igrali Take It, skinite si ga. Ako ga nađete krekanog u komentarima, link do njega obvezno. Moj brat imat će trenutno aktualni Let's Play Magike. Možda ste igrali, možda niste, baš me briga. I možda bude mi isto malo jasno na Minecraft. Da, i sada imamo jedan problem što se zove zombi. Svi si spider uključuješ. Malo sam utišao Minecraft, tako da vama ne smeta. Vidio sam još jedan Take It Let's Play, Minecraft Hrvatska, pogledajte ga ako hoćete, ali ne proručam. Aspect ratio je koma, izgleda tako rastegnuto, užas. I posjetite kanal Jabuke i Kruske, tak se piše. Od jednog mog prijatelja, imaju reviewe od iPada, iPoda i tih sranja, svačega. Da. Šta ćemo sada? Ovako trebate ima sreći kad se ne iši na taj village odmah. Da. Evo ga. I zaboravio sam nešto. Brže van dok nije mrak pao previše. Preto, kad vidi neke tu čudno sliči. Ne. Naprimjer kada pogledaš stol, on je malo drugčiji nego kad je cijeli ekran, jel da? Ne, tad se sam čini malo istegnuto. Moram snimat u 480 jer inače Minecraft šteka, nemam neki bog zna kaj procesor. Mislim okej je, ali da neka ovako malo. Ma daj se, villager, ne dam ti, ne, prest. Ma, Brate, i preporučujem ti još jednu stvar za mobile i te stvari. Šta? Da makneš pressure plate koji je tam ispred vrata, da ne bi ušlo neko. Ne treba. Znam ja kaj igram Minecraft od Alfe, dulje od tebe, nemoj ti meni govorit kaj da ja radim. Preporučujem. A ja ne. I što onda, ja bar bolje vidim. Ti bolje vidiš, ali ja bolje znam. Ja sam vidio, Roberto, jednu stvar. Dobro, onda lijepo šuti. Pozvao sam te u sobu da ne budeš dosadan. Okej. Ubili smo villagere. Tak ničem ne služe, osim da otvaraju se stvare vrata.
Vratimo se kad je dan. Ne. Evo ga. Novi dan. Idemo u naš mine. Phantom block. Nije Phantom. A bio je. Bio je. Idemo mi kopat. Isuse Bože dragi, još smo ono blizu. U prvoj epizodi nađemo dungeon, redstone i iron, taman za jedan piston. Nađemo oil well, nađemo village, rubber trees, šta ćemo sad ono naći još? Stronghold. Bilo bi to dobro, dijamantske boje. I glavna pouka u Minecraftu, ne kopaj nikad ravno dolje. Nikad, nikad, nikad. Pogotovo kad tražiš ender portal. Kopaš ravno dolje i završiš u lavi. Ako vas zanima ikakav tutorial osim onog mog za izradu web stranica, ako vas zanima nešto o PHP-u, napravit ću lekciju, nema problema. Tijekom vikenda ovoga neću postati nikakve nove videe, jer idem kod tate, a on ima laptop, pa možda će biti novi video i o ovom HTML-u i PHP-u, ali Minecraft, I don't think so. Op, ups, šta smo našli? No shit, Sherlock. Pa daj uđi njega, šta se bojiš, ideš pickaxe? Ili laš njega. To nije cave, to je chasm, ono sranje, kak se to zove. Nemoj sad ulaziti. Jo, Jes. Jes. Šta? Ne prepoznaješ to. Čekaj. Abandoned mineshaft. Sad ćemo imati minekarta. Ja. Sam malo, telefon. Moja mama je zvala. Ajmo. Jel nemaš dovoljno cobblestona da dođeš do toga? Možda imam, možda nemam. Daj šuti, inače ideš van. Zato kad ja tako kažem, moj let's play. Okej, onda ti ideš biti na moje. Pa ni nisam. Jesi. Zato kad si me ti tražio. Nisam. Ti možeš biti kod mene. Jes, lava. Ti možeš biti kod mene kada god poželiš. A ti ne mreš. Hajdemo dolje. Upravo sam prekršio Minecraft pravilo broj 1. Kopao sam ispod sebe. Ajde me ubite, šta ćeš? Nema Roberto, išli na dolje monte. Ma nemam stvari puno. A ni ne budem umro, kaj hoćeš? Creeper, skeleton i zahid. Jel ovo Nikolite? Ne, to je Nikolite Gold. Ej, ovo tu gore dijamant. A ne, to je ovaj, ne, kopar, kako je to? Kako se mogu zamijeniti koper sa dijamantom? Ne znam, malo mi izgleda plav. I opet, poznati i najpoznatiji Minecraft lightning glitchevi. Wow. Uskoro ćeš morat majnat sa... Uskoro ću morat završiti epizodu, eto šta. Žao mi je što su tako kratke, ali... Creeper dolje. Da, vidim to. Još. Daj ga ubi. Bok. Ubi me ovo. That's a nice everything you got there. Kuć. Ne možeš ga. Di si? Da ti dobro fot. Ej, je. Kill creeper. Epic kill, Roberto. Aha. Kaj sada? Yeah. Ko je sad pametni creeper? Aha. Nadmudriosti creepera. To su rijetki trenuci. Okej, pa. Cave. Ne. Okej, ti možeš. Prolazi smetlarski kamion u nas.
Zombi. A Micek jadni. Ja čekaj da ga skeleton Micek, puca. skeleton gađaj. Skeleton imaš neki strelci na daljinu. Više su ono- Nažalost moramo malo ovo zagraditi. I evo ga, tu završavamo epizodu. Vidimo se sljedeći put.